Kužiš, dati prst i onda... Kako mu troje? Šta, čekaj, ti ćeš moj prst staviti negdje. Što je užas. Hej! Sam Davor. Ja sam Petra. Ja sam Maša sa MashintheBeauty, dobrodošli. Po prvi puta sam ugostila TheLazyWave, hvala vam što ste došli. Danas smo odlučili snimat Touch My Body, se tak zove? Da, to Touch My Body ili Watch That Body Part. Ajde, budem ja prva stavila. Ko će mi stavljati prst? Da. Nemojte sam biti degutantni. Ne. Fuj te bilo. Zakaj fuj? A, uho, ova je ušla resica. Jel je? Je. To sam ja tebi htjela. Joj. Jel to ovo? Previše gledamo film je na YouTube-u. Jel ti to jezik? Glava, nešto na licu. Ne. Što je to? Lakat. Ne, nije. Još jednom. Collarbone. Šta? Ne, ja ne znam. Si... Šta je to bilo? Usta, pogledaj prst. O, drugi. Dobro. Koji zvuk? Se bio trbuh. A? Ne? Ne? Trbuh. To je nekaj. To je nekaj. Blizu? Sisa. Je. Je. I sad ako pupak. Daj. Ajde. Je to... Je, tvrdica. Isuse, zakaj se pogađamo? Usnica. Ne. Brada. Ne mreš sad dva pokušaj već ispuca. Ne sklopi to. Oko. Da. Ne. Jel to pazuh? Nije. Nije. Još imaš jedno. A onda kod noge ovo. Da. Čekaj. Ništa. To je nekaj tu. Gdje? Ne. Ne? Kaj nije. Dojdeš. Šta je? Pazu! Odmotan si! Nema ti on trbušnju. Jel ja diram pišu? Ne! Mislim onak nije tak tvrdo. Ne znam, pa ga ne znam šta je to. Vekat. Ko? Vekat. A blizu trebaš nisam bila. Lakat. Da. Uga, onako, bat. Trbuh. Jel je? Nije to trbuh. Pa je šta? Ovo je posao pločice. Mati. Nema vaša pločica. Budalo, kaj se piješ tako? To bi bilo to. Hvala vam što ste došli. Hvala tebi što sam vas primila. Pišite nam što želite još da snimimo i imate li još što da reći? Pretplatite se na naš kanal, da leđi u ime. Znači već drugim pristorištavima. Nastavite pratiti Mašu i lajkajte ovaj video. Ako vam se svidio, naravno. Ako nije, možete isto lajkat. Komentirajte koji vam je najodvratniji dio tijela.
Da. I osim na TheLazyWave, slobodno se preplatite i na moj kanal. Ako niste. Ako već niste. Pusa, pa pa! Ćao!